Jovan Marković iz Užica. Ima 22 godine, Marija ga je pripremala za ovaj drugi krug. Prva pesma Peri je Milan Stanković. Ovdje su drugari, kolegi, jel? Da, ti sviraš, a ti pevaš s njim, ne? Ili sa ženom, s kim pevaš? Sa ženom. Sa ženom. A ti sviraš s njim? Da. Zaboravljam, bacam sećanja uz put, al prate me kao verna pseta svud. Kad poletim, bol me razbije o sprut, zbog tebe mi nikla krila uzalud. Al gde god da si srećnija, budi bar pola vernija. Ako me pamtiš, još se lice moje isto smeje. Bez tebe dane rasipam ko perije. Ako me tražiš, tu sam ispod tvoje zadnje želje, tamo gde jednom puklo je, zaspalo srce je. Se lice moje isto smeje, bez tebe dane rasipam ko perije. Ako me tražiš, tu sam ispod tvoje zadnje želje, tamo gde jedno puklo je, zaspalo srce je. Jedna od pesama koja se ne izvodi tako često Peri, bilo je to Milan Stanković, dobio jedan glas od Dane Bekote, Jovan. Ovo je iz serijala Zvezde pevaju zvezde. Lexington je obradio Merlina, Boston Becker probeharao. Dakle, ne Merlinova verzija, već verzija Lexington benda. Na klavijaturama Marija Šerifović, umjesto Dina Merlina ili umjesto Bojana iz Lexingtona, Jovan Marković. Tako. Kelner vino ne toči, da pijane oči ne gledaju više u nju. Od večera sam srca, zajedno nisu, razvojeno put putuju. Boston Becker probeharao, mene život razočarao. Svuda Becker na nju miriše, a ja Boston Becker promeharao, mene život razočarao. Svuda Becker na nju miriše, a ja ustiše. Malo car, malo sluga, malo sreća, malo tuga, a ljubav ostaje. Dobar. Nikad ovo ludo srce nikad nije znalo da slaže i da sakrije. Na ravnim tonovima ode u pal. Boston Becker probeharao, mene život razočarao. Svuda Becker na nju miriše, a ja uzdiše. Boston Becker probeharao, mene život razočarao. A ja uzdišem. Bravo. Opa, četvorka, petica, šestica, ej! O, all inclusive, ej! Pa svaka čast! Jedva, kako je ono bilo ovako? I na kraju svih šest, svaka čast. Ali smo dobro počeli večer. Lila. I žiriju, i publici, i svima. Hvala, gospodine. Jovan Marković, 22 godine Užice. Dok ti Jelena nije rekla da... Jovana i ovo.
Jovane, sve vreme si gledao u pod, u patike ili si držao zatvorene oči? Zašto? Pa, zato, mislim da se... Koncentracija, trema... Pa, najviše to. Da, trema, najviše trema. Da se slušaš, ali gledaj to, vidjet ćeš u snimku kad se budeš gledao. Izgleda... Ne izgleda lepo to. Pa, izgleda čudo. Pazi, nisi podigao pogled. Morat ćeš i to da vežbaš, zato što da. Jako, jako izgleda dobro peš. Izgleda autistično, veruj mi. Ne, to radi protiv tebe. Da. Izgleda čudo. Znači, na sceni si, moraš da radiš na tome. Odlično, odlično pevaš. Mislim da si se uplašio da je ovo nekih 40-50% tvojih mogućnosti. Kad odaš malo onako više strasti u to i više hrabrosti u to, ti ćeš biti jedan dobar kandidat. Bravo za Mariju. Bravo za odabir pesama. Da. Meni se prva pesma, pa da. I drugo jako dopadaju. Samo još više strasti, još više onog jecaja koji ti imaš slično kao Milan Stanković. Malo više osmeha, ali ti jako lepo stoji. Gledaj i više samopouzdanja, jer samo ti to još fali da budeš jako dobar na sebi. Trema nije dobar drugar. Trema nije uopšte drugar. Moraš toga da se rešiš, nema potrebe. Dobro, pevaš, super si, malo si... Gledao si, našao si foru u stvari da se rešiš treme, jel, da ne gledaš u žiri, u publiku, ne, u kamere. Ne, on se i sluša, tako kad zatvori oči, ja znam da ti sebe slušaš bolje. Ali nema potrebe. Da te vizualno ne... Da svi pevači tako pevaju zatvorenih oči, na što bi to ličilo? Ali kad dođe treći krug, kad dobije protivnika ili protivnicu ovde, neće on gledati u pod, onda će biti... Mene raduje što ti napreduješ, zaista, bio si prošle sezone kod mene, evo već ovaj drugi krug, vidi se... Tvoj talent dolazi do izražaja na svim poljima. Samo još to ispravi, molim te, što sam ti rekla. Dobro, čujemo Mariju. Šta kaže Marija? Pa radi se o jednom momku koji ima stravičnu energiju. Beskreno je dobar, beskreno je duhovit. Ono što je meni nedostajalo, mislim, ja prvenstveno žmurim jako često, što bi i meni verovatno zamerili. Meni to nije nešto puno smetalo, ali ok, uvaži to, naravno, u trećem krugu. Ja si ti verovala, meni si bio dobar i naravno to može mnogo, mnogo bolje. Da to znaš i sam, ali super, hvala žiriju, dobar si bio. A nema šta dalje. Radimo dalje. Baš tako, radite dalje i dođite ponovo u treći krug da nas obradujete sa nekim novim lepim pesmama, sa novom energijom i sa malo više onih zvezdanih elemenata, upravo ono na što je žiri iskrenuo pažnju kod ovog momka.